Pa svesni smo svi u klubu da proleće nije bilo onako kako su svi navijači napretka očekivali. Splet okolnosti napravio je situaciju da je utakmica s Metalcem odlučujuća i odredit će dalji tok prvenstva. Dakle, da li ćemo u play-off ili play-out. Verujem da ćemo spremni dočekati tu utakmicu i da ćemo izgarati apsolutno za svaku loptu i učiniti sve da najzad donesemo, dakle da osvojimo ta tri važna boda koja nas vode u play-off. Od ranije znam, radeći dugo godine u Srbiji, kakve napredak, kakve Kruševac ima navijače. Voleo bih da dođu u što većem broju i da nas podrže i pomognu, a ja se nadam da ćemo svi zajedno umeti to da cenimo i onda gde je najvažnije na terenu uzvratimo jednom veličanstvenom borbom.